Šefe, kako će to u praksi da izgleda? Pa dobro, kaži mi otprilike šta se događa, jer Piroćanci pitaju. Znaš... To je prag. Prag. Znači ima ulogu da, da zaustavi kopanje rečnog dna. Jer je voda ukopana ispod stope, sigurno metar dobro. Znači samo da zaustavi kopanje korita, ništa više. I on neće da bude iznad visine vode, nego će biti u visini stope. A kako je izračunato gde sve treba da bude? Pa imamo geometrima ljudi koji su šefovi koji rade to. Znači oni mere. Naši ljudi vole se kupaju u brzacima, hoće li to da, da ometi? Ništa mi nećemo da drugo radimo nego što jeste sad. Znači u svim brzacima će to da bude ili ne? Za sad se rade 6 praga, 3 se rade, pa 3 preskačemo, 3 na gore. Inači, 30 treba praga da se daje. A ti pragovi jer omogućavaju da se odmah pored njih mogu da kupaju posto? Može, zašto? Posto naših radova može. Će dubina vode da bude? Ne, ništa mi ne povećavamo dubinu. Znači, ni smanjujete, ni povećavate? Ne, ostaje isto kao što sam. Ovo je, evo pogledajte, ovo je brzak gde se najviše kupaju. Takozvani šulejn brzak. I kad budete postavili taj trak tu? Ništa, on neće ni da se vidi iznad vode. On će biti ispod vode dole. Normalno će se vidi. A ova dubina vode ostaje isto? Isto. S tim što neće da se dozvoli kopanje rečnog dna. U kom smislu? Sama nišava da ne kopa? Sama nišava da ne kopa, da. A ne fizički da... Da, sama nišava. Jer vaš direktor je rekao da su naši ljudi vadili kamen iz ograde, pa kao... Najvjerojatnije su to deca, ima oštećenje, par oštećenja baš. Pa dobro, ali evo tu kod brzaka nema oštećenja ni levo ni desno. Ali ima kod ono gore, ono drugog od ozda, ne ima oštećenja, znači... Ali to su malo oštećenje u odnosu... Malo oštećenje u odnosu na recimo ovo gde se niko ne kupa. Normalno. Jel' tako? Ali to ćemo isto da saniramo, ove rupe i to ćemo da saniramo. Vi sanirate i ove, kako se zove, ovi obodi? Oštećenje obale. Obale, sa strane? Da, sve što je, to ćemo da saniramo. I radimo prag. I šta sad vi, ovo, tu će da bude taj prag? Tu će prag da bude, no, na pravcu onog oštećenja, tako. Znači metar i po u dubini sa metar i po u širini. I tu radite beton? Beton sa kamenom.